Kažu da najveću žrtvu i ljubav možemo da pokažemo ukoliko položimo svoj život za bližnjeg. Takvih ljudi i primjera kroz istoriju u našoj zemlji bilo je mnogo, nažalost najčešće u ratovima koji su vođeni za slobodu na ovim prostorima. Da bi na pravi način znali da cenimo slobodu i sve ono u čemu živimo mi danas, mi moramo imati kulturu sećanja i poštovati ljude koji su bili spremni da daju svoj život za našu slobodu, za naš miran i bezbrizan život. Šta ministarstvo radi po tom pitanju? Ministarstvo za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja je konstantno uključena u negovanje tradicija, u kulturu sećanja, kroz rad sa udruženjima boraca, ratnih vojnih invalida, porodica palih boraca, naročito gde samo kulturom sećanja mi možemo da mladim generacijama objasnimo kolika je žrtva bila data i 1990. 91. godine, 1999. godine u toku otpora NATO agresiji. U današnje vreme, ludo vreme, kada su našim mladim generacijama, po mom mišljenju, sve pogrešni idoli, pogrešne zvezde, vodilje, mi nastojimo da na ovaj način, sećanjem na naše poginule borce i konstantnom pričom pokušavamo da im objasnimo da su to uzvišeni činovi, dati svoj život za slobodu i za svoju otadžbinu nešto uzvišeno i da su to prave vrednosti ljudske. Povodom gradske slave danas su položeni venci na spomen obeležje u gradskom parku u znak sećanja na borce koji su poginuli u ratovima od 1991. do 1999. godine. Zahvaljujući lokalnoj samoupravi mi smo napravili ovaj spomenik, što je naša bila krucijalna ideja kao udruženja da se sećamo i da imamo svoj, nažalost, na neki način i nažalost svih tih poginula, da imamo svoj spomenik, da se sećamo tih i te porodice i deca, unuča, da se sećamo tih ljudi koji su dali svoje živote za ovu državu. I uspeli smo na tome, evo sad svake godine 22. maja na sećanje na Svetog Nikolu polažemo vece, sećamo se njih, šta su sve dali, šta su nam omogućili da posle svih tih loših i ružnih dešavanja da ipak živimo u nekakvom boljem životu. Zato nam je drago da je ovaj spomenik ovde i da svi dobronamerni ljudi koji prođu ovde da se sećaju tih ljudi i da znaju da su veliku stvar napravili za nas i za našu državu. Vence su položili predstavnici Ministarstva za rad, boračka i socijalna pitanja, delegacija lokalne samouprave i članovi udruženja ratnih vojnih invalida iz opštine Šid.